struke o kojima mladi toliko pričaju. Sada ćemo pokušati da uđemo u jedan nasumice izabran stan. Evo da vidimo prvo da li će nas svaki žure pustiti, jer i to je deo tog čuvenog beogradskog rituala. Sada nema koja. Te, te, stvarno. Ajde vi za mnom polako. Pa imate kablove tu. Ti kući sestra? Nije sam. Šta smo dolazili? Ajde držim kako. Da, vidiš. Pogledajmo kako izgledaju te bahanalije 20. veka, kako izgledaju te svečanosti u čast Boga Bahusa, kako se mladi danas zabavljaju, kako se to danas radi. Pogledajte njih, pogledajte tu razuzdanu mladež. Ide ovako, država, grad, reka, planina, biljka, Država, grad, reka, Pa bio je grad. država, posle biljke životinja. evo to su oni, evo moji mladići sa gitarom ovde. Pazi na te kablove! Evo, to su bili oni, a sada da pogledamo ovog divnog mladića sa gitarom. Ajde, mladiću, odsviraj nam nešto. Ajde onako. Ne, to je strašno, to je strašno. O, Bože. Zašto bre, kako je bio slip poginao bre, znaš ti bre to? Znam bre, znaš da je ono bre prva do 3 metka bre blokirao pa ga četvrti ovako drugi udario bre. Pa bre šta je to bre, znaš ti bre koja je to brzina bre? Znači blokade jebo. Vidimo. Čija gitara jebote, ko da ona? Stvarno ste jebote. O Bože, nema više, nema ostalo. Da, jako mi se sviđa. Žao mi je što nije uživo i istinski. Ali drago mi je da je proglasen hit godine. A hit godine će biti nekoliko pesama. Šta misliš, ko je pobedio? Pa ja ne znam ko je pobedio, ali drago mi je da je predloženo tu nekih ljudi, a nekih mi je žao što nema. Bijelo dugme lipe cvatu. Poslednja igra leptira, dečko, ajde oladi. Baja ga instruktori zažmuri. U-Rock misija za 1.000.000 godina. I plavi orkestar Suada. Daj mi te zvezdice, a ti pažljivo to. Dobro. Aha, tu imamo 2 nagrade. U-Rock misija za 1.000.000 godina. Nagradu će primiti Dragan Ilić, kompozitor pesme za 1.000.000 godina. Ilke, istračova na našu scenu. Hvala, ja se zahvaljujem. Evo. Meni je drago da si spevao tu pesmu. I ja sam je slušala ove godine i navijala sam i sve snage da budemo najbolji i u svijetu, ne samo kod nas. Druga pesma je Bajaga i instruktori zažmuri.